Ćao, danas sam htjela da pričamo malo o samopouzdanju. To jest o svemu onome što sam ja naučila kroz život do sada, jer nikada nisam bila neko ko ima preterano mnogo samopouzdanja i sada mogu da kažem da imam malo više, to jest mnogo više nego što sam imala dok sam išla i u srednju i u osnovnu školu. Tako da samopouzdanje je nešto što se uči kroz život. Niko se nije rodio sa mnogo samopouzdanja ili od malena imao mnogo samopouzdanja. To je nešto što se jednostavno uči kroz susrete sa drugim ljudima i izgradnjom odnosa sa samim sobom. Niko od nas nije savršen i svako od nas ima neke nesigurnosti i nešto što ne voli kod sebe, ali ako se fokusiramo samo na te nesigurnosti i na to što ne volimo kod sebe, okružujemo se negativnim mislima i negativnim raspoloženjem, a nervoza nikada nikome nije pomogla u toj situaciji. Tako da je moj savjet da se fokusiramo na nešto što volimo na sebi, bilo da su to, oči, kosa, usta, glas, telo, razmišljanje, osmeh, šta god, samo nađite ono što volite kod sebe i fokusirajte se da to stavite u prvi plan kada ste sami sa sobom, kada ste u društvu i verujte mi da će to ljudi primetiti prvo kod vas. Ako se fokusirate na ono zbog čega ste nesigurni, onda će svi to primetiti. Time što se fokusiramo na ono što volimo kod sebe, počet ćemo polako i da prihvatamo i osobine i izgled i sve ono što ne volimo. Zapravo, prihvatit ćemo sebe u potpunosti takvi kakvi jesmo, što će kasnije da nam pomogne da radimo na tim nesigurnostima. Ne kažem da treba u potpunosti da prihvatimo sebe takvi kakvi smo i da ne želimo ništa da menjamo na sebi. Normalno da ćemo da radimo na sebi i u fizičkom i u duhovnom smislu, u svakom smislu treba da radimo na sebi, treba da težimo da usavršavamo sebe maksimalno iz dana u dan, ali treba da prihvatimo ono što smo i da kažemo sebi, ok, imam ove mane, hajde da radim na tome da budem bolji. Društvene mreže mogu mnogo loše da utiču na sve te nesigurnosti i dovode do toga da sebi postavljamo neke previsoke standarde koji zapravo nisu realni, jer mnoge slike na Instagramu nisu realne i mnogo su editovane i jednostavno to nije ono što je stvarno i ne treba zbog toga da sebe ponižavamo i da mislimo da nismo dovoljno dobri. Zbog tih visokih standarda koje smo sebi postavili zbog društvenih mreža, možemo misliti da jednostavno nismo dovoljno dobri i da nikada nećemo biti dovoljno dobri i to može da dovede do toga da povređujemo sebe i psihički i još gore fizički, što ako imate problem, probajte sami da ga rešite, jer verujte mi, psihijatri vam neće rešiti problem, neki psihoterapeuti sigurno sam da mogu pomoći, ali nađite to što vam pravi problem, bilo da je to neka osoba koju pratite na Instagramu, prestanite da je pratite, zapratite sve ono što vam omogućava da budete što pozitivniji. Tako da depresija nije zbog društvenih mreža i zbog nečije editovane slike, nije nikakvo rešenje. Ne treba sebe da dovedemo u tu situaciju da ćemo zbog nečije nerealnosti svoju potpuno sravnati sa zemljom. Kada smo bolesni nekako nemamo samopouzdanja, nemamo snage da funkcionišemo iz dana u dana, ne da sijamo i blistamo nekom pozitivnom energijom. Tako da trebalo bi da se posvetimo malo više svom zdravlju i fizičkom kao i mentalnom.
koliko je bitno fizičko zdravlje, toliko je bitno i mentalno, i savršen balans između njih će vam mnogo olakšati da budete zadovoljni sobom. Zdrava ishrana i fizička aktivnost mogu mnogo pomoći, jer ako se zdravo hranite, onda vaš organizam ne mora da se muči da svari neku tešku hranu zbog koje se osjećate loše, jer 4 sata ne možete da svarite jedan obrok. Tako da probajte da jedete što više zdrave hrane, što više voća i povrća, što više svežih namirnica koji će se lako svariti i dati vam energiju potrebnu da odradite sve što vam je potrebno u toku dana. Fizička aktivnost takođe može mnogo dobro da utiče tako što smanjuje i stres i anksioznost i jednostavno izbacujete svu negativnu energiju iz sebe i na taj način dozvoljavate svom organizmu da misli i pozitivnije i naravno posle treninga se osjećate mnogo bolje. Naravno uvek postoje dani ili nedelje kada jednostavno nismo lepo raspoloženi, kada nas nešto muči, kada imamo neki problem. Jednostavno sami sa sobom tad samo kažete sebi ok, time out. Sve što vam odvlači pažnju, sve što vas unesrećuje, da tako kažem, isključite, izbacite iz života tih nekoliko dana i posvetite se sebi. Ako treba 5 dana da gledate samo serije, gledajte samo serije. Ok je nekad ne biti dobro i mislim da treba da samo tad iskuliramo, da se posvetimo samo sebi i nikome više i da tih nekoliko dana ili nedelja jednostavno nađemo ono što nam prija, nađemo ono što nas usrećuje i znamo da će ti loši dani proći, da će opet doći mnogo bolje raspoloženje. Ja gledam na organizam koji imam kao na kuću, jer jeste tako. Treba da se posvetimo svom telu i svom biću generalno, kompletno, jer samo ovo telo je jedino mesto gde moramo da živimo i jednostavno smatram da je potrebno maksimalno ga negovati, kao što sam rekla, i psihički i fizički, jer možemo otići bilo gde. Jer ako mislimo živimo u nekom malom gradu ili velikom gradu i nešto nam ne odgovara, mislimo da je mesto, mislimo da su ljudi, međutim nešto u nama nam ne odgovara. I ako sredimo svoje misli, svoje telo, svoj duh generalno kompletno, možemo otići bilo gde i osjećamo se i dalje kao kod kuće, jer se osjećamo sigurno u svojoj koži. I mislim da je to mnogo je teško raditi na tome, mnogo je teško stići do tog idealnog stanja gde smo potpuno zadovoljni sobom. I mislim da toku celog života težimo da stignemo dotle. I zato kažem da je jako bitno raditi na sebi, jer gde god da odemo, sami smo sa sobom uvek. Tako da treba da se potrudimo da u svojoj koži osjećamo najveću sigurnost i da stvorimo najidealnije, najoptimalnije uslove za život. Iako je teško pomisliti da će depresiji doći kraj, jer jednostavno kada su u tom stanju deluje kao da nema izlaza uopšte i neverovatno je misliti, nemoguće je misliti da će sutra biti bolje, da će sinuti sunce opet u vašim očima, ali moguće je, sve je moguće, samo treba da rešite sami sa sobom, ok, ovaj period traje, ali ja želim da prođe u nekom trenutku i radit ću sve kako bi prošlo. Jako je teško kada smo nezadovoljni sobom, kao što sam rekla, dođe do povređivanja i psihičkog i fizičkog, što ne može biti nikakvo rešenje, ali ta fizička bol nekako je uvek manja od onoga što u duši osjećamo i onda mislimo da je rešenje, međutim stanje se samo pogoršava iz dana u dan i mislim da je za početak izlaska iz te faze najbolje napraviti neku rutinu koju ćete se pridržavati. Recimo ustanete ujutru, odradite neki trening
kako biste započeli dobro dan i što više zdrave hrane od ranog jutra. I nađite, mislim, to je neka moja rutina sad, nađite ono što vam odgovara. Ako vam više prija da radite trening pred spavanje, ok, ili u toku dana, kako god, samo napravite neku rutinu koju ćete se pridržavati neko vreme i obavezno što više meditacije, bez obzira da li mislite da je besmisleno ili nije, verujte mi, uopšte nije besmisleno i mnogo može da pomogne, tako da u tu svoju rutinu obavezno meditacija u nekom delu dana. Meditacija vam pomaže da jednostavno isključite sve što je bilo juče, prekjuče, pre 5 godina, sve nekako ostane iza i fokusirate se na sebe u datom trenutku i fokusirate se na budućnost i na ono kako želite da formirate svoj dan. I sutrašnji dan i celu nedelju, pa i ceo život kasnije. Mislim da je bolje raditi meditaciju ujutro za početak, jer omogućava vam da se fokusirate na sve što je pozitivno i ako započnete dan pozitivnim mislima, bit će takav ceo dan. I zato je moj savjet možda da ipak bude ujutro meditacija. Pronađite sve ono što vama prija, sve ono što će vama pomoći da radite na sebi i da unapređujete sebe. Zamislite situaciju, kupili ste kuću i potrebno je mnogo renoviranja i za to renoviranje, da bi ta kuća dostigla onakav izgled kakav ste vi zamislili, potrebno je vreme i potrebno je da se ide korak po korak. I u tom periodu desit će se da padne kiša, da padne sneg, da je nemoguće iz nekog razloga raditi na toj kući, ali znate da će taj period proći, da ćete moći da nastavite dalje da radite na kući. Tako gledajte i svoje telo i sebe generalno. Radite svakog dana na sebi, da unapredite sebe, da budete bolji, ali ako naiđe loš dan, to je okej, pustite ga da prođe, znate da će sutra ili prekosutra biti bolje, da će se radovi nastaviti. U toku dana se potrudite da nađete što više zanimljivosti, da okupirate mozak, kako ne biste previše razmišljali o svemu onome što vas muči. Bilo koji hobi, kažem opet, fizička aktivnost, znači čitanje knjige, serije, kako god, samo da izađete iz svoje glave može mnogo pomoći. I naravno, jedna od najbitnijih stvari jeste zahvalnost. Budite zahvalni na ljudima oko vas, budite zahvalni na samom sebi, što niste odustali od života, što se i dalje trudite da budete bolji. Samo budite zahvalni što vam je pružena prilika da živite i što vam je pružena prilika da od ovog života napravite nešto. Tako da, nadam se da ovaj video imao smisla, da je pomogao nekome od vas. Ako jeste, pišite mi slobodno u komentarima. Ako imate neke sugestije ili predloge, pišite mi opet. Uvek odgovorim na sve. I hvala puno što ste gledali. Moji linkovi su vam u opisu videa, pa se vidimo u nekom od sledećih. Ćao!